U vremenu kada su nam sniženja omiljeni period za šoping, ovakvi sajmovi pravo su mesto za nabavku odevnih predmeta, ali i raznih drugih tekstilnih potrepština za kuću. Tradicija sajma duga 5 godina uslovila je velikim brojem kupaca, kako onih radoznalih koji vole da razgledaju, tako i onih koji pravu nabavku vole da obave upravo na jednoj ovakvoj, pa može se reći i rasprodaji tekstila. Sajam tekstila je svake godine tradicionalno u avgustu. Ove godine je počeo 16. traje do 20. Šta znam, ovo je tradicionalno i ljudi su već navikli, tako da ima dobar sortiman, cene su od 50 do 70% dole nego što su u radnjama kod nas, tako da mislim da je okej. Sajam tekstila otvoren je za sve kupce do 20. avgusta i to radnim danima u vremenu od 8 do 20 sati.